Poštovani prijatelji, dobrodošli na moj kanal Fuvan svaki dan. Evo večeras jedna pita, zove se čupava pita sa orasima, tako je nazvana u mom kuvaru, moje sveščici. I vrlo je jednostavno napraviti za čas, posebno za zimske večeri, kad vam treba i rerna uključena da bi vam bilo toplije. Vidjet ćete kako ćete lako i brzo to napraviti. Vrlo ukusna pita. Treba nam 4 jaja, odvojimo žumanca i belanca, treba nam jedan margarin koji iseckamo u žumanca i tu ćemo dodati još malo šećera, 5-6 kašika kako hoćemo, od 200 grama koje smo pripremili, ukupno nam 200 grama ide u ovaj kolač. Evo, ja sam tu dodala 5 kašika. Umuti se margarin sa jajcom, oboje su bili na sobnoj temperaturi i ne ide to teško. U brašno, a 400 grama brašna nam je potrebno, dodamo vanil šećer i dodamo prašak za pecivo. To se malo promeša i sve ćemo to dodati u ovaj margarin koji smo umutili sa žumancima. To je tipično testo za lenje pite ili takve neke vrste pita. Masno testo bez imalo tečnosti, osim jaja nemamo nikakvu drugu tečnost. Znači masnoća i brašno, jaje. Prvo ćemo malo kašikama, a kasnije moramo i rukama to, da bi se dobro sjedinilo brašno i masnoća. Već je margarin dobio svoju mekoću. Evo, ostalo nam je malo pa ćemo podmazati ovu tepsiju za pečenje. A vidjeli ste, testo smo podelili na 2 dela, s tim što smo možda 2/3 ostavili za donju koricu, a 1/3 smo ostavili za odozgo. Vidjet ćete kako ćemo je naneti. Evo, ostavila sam, znači kad sam skroz preko cele površine ovu koricu pritisla, malo sam izbockala viljuškom i sad pripremam orahe. Jedno 150 grama oraha nam je potrebno za ovaj kolač. Ja ovako, lakše mi je da na ovaj način iseckam, da tako kažem, orahe, to isto da im smanjim volumen, a vi možete kako hoćete, možete u secka, ne treba da bude onako u prahu orasi, nego trebaju da budu komadići, lepše će biti. Sad mutimo 4 belanca sa onim ostatkom šećera, znači 200 grama minus 5 kašika. I polako, da bi se dobro umutilo, prvo umutimo penu, pa onda dodamo polako šećer i umutimo sve. Ovo je jedan starinski recept koji ja držim u kuvaru, čak i moja mama imala to u svom kuvaru. Od nje sam prepisala, zato što ne traži Bog zna šta. Evo džema, dodajemo 3 kašike, treba dodati džema, već sam dodala 2, a ovo je 3. Možete i nekog tamnog džema, nema nikakve veze, koji imate. Evo sad dodajemo i ove seckane orahe koje smo pripremili u umućena belanca i polako sada promešamo, ne treba više mikser upotrebljavati da se ne bi volumen belanaca smanjio. Evo, stavljamo sve to u tepsiju za pečenje. Naravno, rernu smo uključili na 180 da se zagreje prije nego što smo počeli ovaj kolač da pravimo. Evo sad je ova masa lepo raspoređena po ovoj posudi. Ako vam se sviđa ovaj kolač, zapratite me i lajkujte, komentarišite. Verovatno se u vašoj kući nešto slično pravilo. Ovo me sjeća na zimske dane detinjstva. Onaj manji komad testa koji smo stavili u frižider u međuvremenu, sad izvadimo i nastružimo ga, izrendamo ga i stavimo preko ovog belanca.
Gledamo da ga što ravnomernije rasporedimo. Stavi se u rernu i peče se 40-50 minuta na 180 stepeni. Probajte i uživajte.